Zdravo, ja sam Stefan Salom. Supruga i ja smo pokušali pre u radi za radi sa nekoliko različitih spremačica, ali generalno rezultati su bili loši i čišćenje je bilo daleko od tovarnog. Ali ono što je bilo najgore u tome jeste što su te spremačice koje su dolazile vrlo slabo ili nikako prihvatale povratnu informaciju koju smo im davali i menjali pristup poslu i način na koji rade. Zbog svega toga smo mi u suštini bili odustali od spremačica na jedno duže vreme i svakako nismo bili srećni zbog toga. Onda smo čuli za Uradi za radi i svidela nam se ozbiljnost koju su oni pokazali u ovom tom inicijalnom procesu povezivanja nas i naše buduće spremačice i u prosto su nas uverili u veliki fokus koji oni stavljaju na kvalitet i na odabir spremačica s kojima rade, njihov kvalitet u njihovom radu i na njihovu obuku. Kada je Nataša, naša spremačica, konačno došla kod nas, uverili smo se da to zaista bila istina. U smislu da svakako niko nije savršen i svako mora da unapređuje svoje načine rada, u ovom konkretnom slučaju načine čišćenja, i to nije neka posledica nekeg neznanja u poslu, nego se u najmanju ruku očekivanja ljudi od onoga koji dođe u stan da im čisti u mnogome razlikuju. Ključna stvar s kojoj smo mi zadovoljni, koja u radi, zaradi i u konkretno Natašu i zaista izdvaja, jeste način na koji ona reaguje na naše povratne informacije, lakoća s kojom ona zaista usvaja to što mi njoj kažemo, kako bi nama njen rad i uopšte njeno čišćenje bilo prijatnije i više se uklapalo u naše navike. I zahvaljujući tome mi sada znači imamo osobu koja dosta brzo, efikasno i u skladu sa našim očekivanjima, našim potrebama pomaže supruzi u meni u sređivanju stana i na taj način nas dvoje svakako imamo više vremena jedno za drugo i za porodicu. Dodatno ono što me čini srećnim je to što znam da je Nataša plaćena na belo, da je o njoj teče stan, da je osigurana i tako da znam ako se njoj nešto desi, ne do Bog, bilo tokom posla ili bilo gde na putu do kuće ili u gradu, ona neće biti, njena egzistencija neće biti ugrožena zato što je prestala da zarađuje, nego jednostavno će imati pravo na sva zdravstvena osiguranja, bolovanja i ostalo što je mimo drugi ljudi koji su zaposleni na belo. Isto tako, ono što me dodatno čini zadovoljnim je to što znam da se njenu plaćaju i penzijno osiguranje, samim tim neće morati do kraja života da radi od zadnjeg atoma snage, nego će kao i mi ostali moći da se penzioniše i uživa u plodovima svog rada. U Radi za radi svakako nije za ljude kojima je svaki dinar važan i verovatno postoje jeftinije spremačice nego spremačice koje pružuju iz U Radi za radi. Međutim, ako nekom treba profesionalna usluga, kvalitetna, osoba koja će se truditi da se pomine vašim željama i potrebama i truditi da ih ispuni, a s druge strane vam je ipak i stalo da te osobe koje vam pomažu u vašem životu imaju osnovnu sigurnost u vidu zdravstvenog i penzionog osiguranja, u tom slučaju U Radi za radi je apsolutno prava stvar za vas.